Dobar dan. Dobar dan, dobro došli. Hvala. U moj rodno mesto. Vi ste sad trenutno na odmoru? Pa... Da li recimo, odmarate ili... Ne, ili ne pa ja u stvari odmor? Nemam nikada. Meni je odmor kad imam prilike da se nahranim ovde u ovom prostoru i to je stvarno možda jedino mesto gde se stvarno odmorim, ali nekako odmorim se tako što se nahranim. I to mi je zapravo jedini odmor. Obično čovjek nema prilike da zapravo sebi da onu hranu koju priželjkuje i obično služi onome na šta ga pozovu. A ovde nekako stvarno kad god dođem potpuno sve moje je drugo. Sve moje je nekako u saglasju sa ovim odakle sam i potekao. Da li smatrate da je privilegija što ste ovde proveli detinjstvo? Pa da, to svakako. Mislim, ne bih menjao svoje odrastanje u Žiči zaista ni za šta na svetu. Jer to je nešto što... to je nešto na što se stalno vraćam i stalno analiziram u stvari šta je to sve značilo. Neki događaji koji su tada naprosto proticali pored mene ili u meni. Uvijek se vraćam i pitam se šta je to, zapravo koji je to nacrt koji mi je nekako odredio sav potonji život. I zapravo ovo je neko vrelo smisla i tumačenja svih tih događaja iz detinjstva koji su me odredili i ja u stvari čitav život živim razumevajući i razgovetajući šta je to što je ovde u meni odraslo. Po čemu pamtite vaše detinjstvo? Pa pamtim po mnogo čemu, ali pre svega mi je odrastanje u ovom ambijentu vezano za to neko iskustvo traganja po raznim ćoškovima, žbunovima, penjanju po drveću, gledanju ovog prostora sa raznih visina, pošto ovde je i planina Stolovi, tu su još dok se ide do Stolova, ima raznih tih vrhova, raznih delova ove planine, gradi i tako dalje. I onda nekako sam se trudio da ceo taj prostor, da mu znam svaki kutak i da tačno imam iskustvo kako izgleda ovo jedno isto mesto, viđeno sam beskonačno mnogo tačaka. Tako da uvek sam nekako imao utisak da koliko god se kretao i koliko god se penjao na različite visine sagledavajući sve ove prostore, imao sam uvek utisak da sam negde kao u nekoj svojoj kući i da je uvek ovde, evo, manastir Žiča koji je nekako neka vrsta čuvarke sveg mog života i odrastanja i iskustva i svega mog. Tako da mi je onako obeleženo tim mnoštvom tačaka, pogleda, mnoštvom, jedno obiljem vizura i tim bogatstvom iskustva koje sam tu stekao. Da li je tada bilo više dece? Pa jeste, da. Bilo je nekako, ne samo što je bilo više dece, nego je nekako ti odnosi su ovde bili življi. Imali smo, ne znam, odemo pa ima mnogih virova ovde na reci, pa smo se tu leti kupali, pa onda ima tu školsko igralište gde smo igrali odbojku, basket, fudbal, šta god. I onda je nekako to odnošenje među decom bilo mnogo zanimljivije, pa smo se delili na neke bande koje su jedni drugima onako, napadali smo jedni druge, pa se branili od drugih, pa pravili neke svoje kolibe od granja, lišća, slame, svega. I tako da u stvari sve to što se tad izdešavalo bila je jedna budućnost u malom. Sve ono posle je ličilo na to. Vaše deca su odrasle u Beogradu, ako se ne varam. Pa jesu, s tim što sam se ja trudio da kad god je to moguće da ih dovedemo ovde, da što više nekako pokupe od tog iskustva koje sam ja imao i rezultat toga je da evo kad god dođemo, oni ne žele da se vrate za Beograd. I ne samo to, nego dok smo tamo, oni svako malo pitaju kad ćemo u Žiču.
i to mi je jedan od onako životnih uspeha koji smatram zaista nečim važnim, jer znam šta je meni donelo to iskustvo ovde. Pamtim kad su posađeni ovi borići i evo sad su izrasli u već ozbiljne borove. Nekako pamtim svo to menjanje ovog ambijenta, taj rast šuma, svega, kako se to nekako konfigurisalo, ovih čuvenih žičkih rastovi koji su ko zna koliko vekova tu. I to je sve nešto što onako ulazi u neko iskustvo i u neko unutrašnje tkanje čoveka i zaista bez toga ne bih bio ja. A kada poredite vaše detinjstvo i detinjstvo vaše dece, koliko je to različito, koliko je slično? Pa u suštini, mislim, sva vremena su negde suštinski vrlo slična. Ne menja se mnogo toga u čoveku, ne menja se mnogo toga u tom nekom ljudskom materijalu unutrašnjem. Svi mi nosimo iste slabosti, iste želje, iste strasti, iste muke, nekako. E sad, kroz različita vremena, oni sve to dobije različit oblik, ali suštinski čovek je od uvek čovek. I sad, i kad se vraćamo na neka dela pre 10-20 vekova, pa i ranije, mi vidimo da je i njihovo iskustvo obeleženo istim pitanjima, istim nedoumicama, istim mukama, istim snalaženjem sa vlastitim postojanjem, sa činjenicom da smo prolazni, da smo u svetu. Nekako, to je s jedne strane utešno, s jedne strane deprimirajuće, ali to je valjda način da se pliva i opstane. Po čemu pamtite osnovnu školu? Pa osnovnu školu pamtim kao jedan period otkrivanja svojih mogućnosti. U osnovnoj školi sam nekako, mi se definisalo šta je to što me zanima ili me ne zanima. I onda sam nekako od već u osnovnoj školi otkrio te neke svoje sklonosti ka slikarstvu, ka umetnosti. Uvek me nekako to vuklo i zanimalo. I moje ocene u školi su bile onako prilično šarene. U smislu, to što me zanimalo, tu sam svuda imao petice, a ovo što me nije zanimalo, tu sam se nekako provlačio. Tako da po tome nekako se vidi koliko to u meni bilo, nekako su bili ti jaki kontrasti. Ako nešto me, ako osjećam da me nešto proziva i nešto, neki prostor u kome mogu da se predam sav, ja sam tu bio onako bezrezervan i predavao se bez ostatka. Evo idemo moji. Brži su od zvuka. Tako da, eto, taj period mi je onako bio vezan za to iskustvo igre. Nekako, ja mislim da je to jako važno. To ako čovjek ne sačuva u nekim kasnijim godinama, mislim da nikad ne može biti dovoljno radostan. Ako ne sačuva to sećanje na radost igre iz detinjstva. A ja sam imao stvarno sreću da ta iskustva igre u tom periodu osnovne škole budu prilično raznovrsna. Da li je to vezano za neke zimske radosti, sankanja, klizanja, grudvanja, pravljanja Sneška Belića i ostalo. Pa smo sad to radili na različite načine, ne znam, pakovali smo slamu u neke najlonske džakove, pa se spuštali, tražili nizbrdice, spuštali se, pa smo se ono gurali sankama, ko će prvi da stigne, pa smo se tako nekako, bilo da je vezano za period leta kad smo se kupali po rekama, igrali jurke, ronili, peli po planinama okolnim. To neko iskustvo školsko vezano za sportove i ta neka, u stvari, suštinski sam
tada još uvek nesvesno, a posle, posle svesnije, u stvari trudio se da čuvam tu, taj žar igre i tu radost koju igra donose. Zašto je igra nekako pametnija od nas i mi kroz igru saznamo mnogo više i o sebi i o svetu, ako naravno igru, ako razmišljamo posle o igri, nego što saznamo iz nekih drugih svojih iskustava. Da li smatrate da je vaš posao u stvari vaša igra iz detinjstva? Pa jeste, i ne samo posao, nego nekako ja se trudim da to bude i ceo moj život, da bude kao neka vrsta odbleska te radosti igre iz detinjstva. To je možda jedan od onako najvažnijih zadataka koji sam sebi stavio u obavezu. Kako su izgledale vaše prve simpatije? Pa jo, to je, da, to je, kako da kažem, to je uvek vezano za to neko osjećanje, u stvari neke čistote, te dečije, kada onako, zanimljivo je šta se u stvari u čoveku desi kada se u njemu dogodi ta neka prijemčivost za ovako ili onako lice, za ovako ili onakvu osobu. Ja se sećam da je to bilo nekako uvek vezano za neku potrebu da nešto poklanjam, da darujem, da nešto smislim, neki poklon. Sada naknadnom pameću znam da je to negde takođe bio deo nekog poziva životnog, u stvari da se kroz ta neka rana iskustva, simpatija, čovjek u stvari nauči davanju, da se nauči da bude kreativan u poklanjanju sebe. I tako, eto, to je. Ja sam inače nisam bio sklon tako nekim čestim zaljubljivanjima, ja sam bio više onako tako, kad mi se dopadne jedna osoba, onda nekako uvek mislim to je za to. Ceo život i nema dalje. I tako se zapravo desila Dragana. Pa da. A kažite mi, upisujete srednju školu ovde u Kraljevu? Da, to je, ja sam, tada je još uvijek bilo ono usmereno obrazovanje i to je, ja sam jedna od posljednjih generacija, čini mi se, tog nekog perioda. Tako da sam upisao prvu godinu sam išao u poljoprivrednu školu na Ratarsko imanje, takozvano ovde kod nas. A onda drugu godinu sam išao u gimnaziju. Pa sam onda nakon druge godine, išao sam paralelno u muzičku srednju, a onda sam nakon druge godine upisao fakultet. Pošto sam upisao ranije, polagao sam diferencijalni ispit, tako da nisam praktično ni završio celu srednju školu, nego sam odmah pošao na studije u Beograd. Kako se odlučujete za studije dramskih umetnosti? To je bilo, ja sam u stvari od uvek hteo se bavim slikarstvom. Međutim, kako je prolazilo vreme, mene je sve više toga zanimalo, jer slikarstvo, dosta sam se bavio tada u tom nekom ranom periodu analizom kompozicija, različitih slikarskih postupaka, šta je, kako, koje slikarstvo u stvari, na čemu je utemeljeno, zasnovano, kakvi su to postupci koji se primenjuju, i onda mi je nekako sve to bilo vezano, svaku sliku sam nekako doživljavao kao neku vrstu rešenja nekog problema prostora. Dakle, ta situiranost našeg iskustva, situiranost čoveka u nekom prostoru, bio taj prostor realan sa perspektivom ili neki apstraktni prostor ili kakav god, geometrijski, ovakav, onakav, to su sve bila neka slikarska rešenja zapravo našeg iskustva i odnosa prema smeštenosti u prostoru, to gde smo, šta nas je smestilo na jedno mesto, kako doživljavamo taj prostor, šta nam on znači. I onda sam kroz tu analizu shvatio da u stvari je prostor na jednoj slici uhvaćen u jednom trenutku, a da je prostor pozorišta zapravo jedan živi tok
te čovekove smeštenosti u neki prostor. I to mi je nekako privuklo veću pažnju. Osim toga, pozorište objedinjavalo te neke moje afinitete prema slikarstvu, prema književnosti, filozofiji, muzici, jer je činilo jedan sklop koji sve to nekako inkorporira u svoje telo. I činilo mi se da je to prostor u kome mogu nekako najviše da istražujem i da najviše ispitujem te odnose, kako funkcioniše odnos teksta, muzike, svetla. Sve su to u stvari neke, mislim, sve su to zapravo neki likovni prostori i vezani za ono iskustvo kojim sam bio obeležen tada kada sam počeo već u prvom, drugom razredu da nešto crtam, da analiziram, da gledam i tako. Kako izgledao vaš prijemni ispit? Pa prijemni ispit, ja sam otišao na prijemni, nisam nikog imao u Beogradu, niti poznao bilo koga tamo i svi su bili prilično sumnjičavi prema tome da sad iz ovakvog nekog ambijenta neko ode tamo u neki Beograd gde uvek izgleda da je sve unapred već rešeno, da je sve to već neko zauzeo, da to nije mesto gde je moguće dospeti iz ovako nekih kutaka skrajnutih. Međutim, ja sam nekako bio vođen nekim unutrašnjim porivom i nekom izvesnošću da je to naprosto moj put, ja moram ići tamo. Zašto, kako, ne znam, ali nekako sve moje se sabralo u taj neki poriv. I onda sam otišao na prijemni, svi su očekivali da ću se vratiti već istog dana i da neću proći, međutim, ostao sam u užem izboru, onda je to trajalo nekih desetak dana i onda sam na kraju primljen. Tako da posle toga je već sve krenulo svojim tokom. Ali je bilo zanimljivo iskustvo tog prijemnog ispita, zato što moj profesor Vlada Jeftović posle mi je rekao da je imao veliku dilemu da li da me primi, ne zato što nisam bio dobar na prijemnom, naprotiv, nego što nekako sam bio suviše mlad i on nekako što nije mogao da pretpostavi šta će se desiti vremenom, kako ću ja to sazreti i da li ću uopšte sazreti, pošto sam otišao prilično mlad na prijemni ispit. Međutim, moj drugi profesor, posle Milenko Marečić, mi je ispričao drugu priču, da kada je profesor Vlada Jeftović imao tu dilemu, da mu je on rekao, da li si normalan, o čemu ti pričaš, primaj ovog čoveka. Tako da, eto, bilo je tako, nisam ni znao zapravo da je postojala ta dilema, ali mislim, nešto kad treba da se desi, to se desi, kad ne treba, ili mu nije vreme, ili ne treba nikad da se dogodi. U svakom slučaju, nisu nam putevi neizračunati i nisu, kako kažem, slučajni. Verujete u Boga? Pa, to je... Pa što ste pomenuli puteve, široko, da li verujete u puteve gospodnje pitanje. Ili... Pa da, naravno, ali mislim, reći to da čovjek kaže da veruje ili ne veruje, u principu ne mora ništa da znači, jer vera je jedno živo i neprestano svedočenje toga u šta verujemo. I vera je neko stalno potvrđivanje, u stvari, tog prebivanja u prostoru odnosa čoveka i Boga. Tako da, zapravo, čovek nikada ne može da kaže suštinski da dovoljno veruje, zato što je svaki trenutak i svaki dan jedno novo ogledanje u tome da li verujem ili ne, ako zaista verujem, na što sam spreman u ime svoje vere. To je nešto što se tiče celog našeg života. Mislim, čovek i kad nekoga zavoli, vi ga pitate, jel voliš tu osobu? On kaže, da, volim. Ali voljenje te osobe se potvrđuje u izazovima koje to voljenje nosi. Dakle, šta sam ja spreman da priložim svojoj ljubavi, svojoj veri u nešto? To je ono što je suštinsko, jer je to u stvari jedini način da čovjek živo prebiva u tom prostoru, a da kaže da u principu veruje, pa to može biti sujeverje.
Mislim, čovjek može verovati da ima nečega, da postoji nešto. Ali konkretan, pravi, neki živi odnos sa Bogom je nešto vrlo opipljivo, neposredno, kao i bilo koji drugi odnos. Tako da ja bih voleo da verujem dovoljno ili bar onoliko koliko bi Bog želeo da verujem u njega. Kako poznajete Draganu? Draganu sam upoznao u Kruševcu 99. godine. Najpre za vreme bombardovanja, u stvari to je bio negde već kraj bombardovanja, i onda je u sklopu nekih raznih manifestacija koje su se tada dešavale, modna kuća Mona je organizovala neke modne revije po motivima vizantijskim, po motivima Vizantije, jer su ti modeli koji su nošeni, svi su na sebi imali neke ili neke rozete ili ne znam, neke, nešto od ornamentike vizantijske, i to je bio neki način njihovog učešća u tom nekom ludom otporu bombama koje su nam padale na glave. I desilo se da je ta 28. juna da je ta revija se dogodila u Kruševcu, i onda su me oni pozvali da li mogu da dođem. Ja sam naravno otišao i tamo sam upoznao Draganu, jer je ona učestvovala u tom istom programu. I posle toga, malo posle toga, su me iz Kruševca pozvali da igram Prokletu Avliju, koja je takođe bila jedna od onako sudbonosnih predstava u mom životu, i u profesionalnom i u ličnom smislu, ispostavilo se. Tako da sam onda proveo to neko vreme leta radeći tu predstavu, i ispostavilo se da ona imala priličnog uspeha, igrali smo je dosta, tamo smo se upoznali, i eto, tako to je sad, evo nas ovde u Žiči. A kada ste znali da je ona žena vašeg života? Pa to je, da, pitanje kad se to zna. U stvari, na to pitanje se može odgovoriti tek naknadno, ali u kom smislu? U smislu da čovek obično te neke sudbonosne korake načini u slutnji. Dakle, nešto iznutra u vama sluti da je nešto vaš put. A onda kada vi izaberete taj put, vi onda shvatite da zapravo sve više i više shvatate da to jeste bio vaš put. Tako da nekako i to iskustvo, ja sam tada, iako, kako kažem, po nekim spoljašnjim okolnostima i po nekoj našoj različitosti, ništa ne bi ukazivalo na to da to jeste taj neki životni izbor. Međutim, nekako vremenom se iz koraka u korak samo potvrđivalo da jeste. I sad kad je prošlo 20 godina od tog upoznavanja, i kad se izrodilo i toliko dece, sad u stvari ono što je najlepše jeste da svakim danom na nov način vidim da to jeste bio moj put i da je to jedini put. Tako da, eto, to je u stvari, to je nešto što tu tačnost izbora u datom trenutku čovek zapravo potvrđuje kroz ceo život. To vam isto kao i pitanje vere. Vi poverujete u jednom trenutku, osetite neko prisustvo Boga, ali da li ćete živeti saglasno toj odgovornosti prema tome na šta ste pozvani ili nećete, to zavisi od vaše slobode. Da li ćete graditi neki odnos? Jer trajanje i tačnost izbora zavisi od naše odgovornosti da gradimo taj put. Jer može vam Bog poslati bezbroj puta vaše tačne, moguće tačne izbore, ali ako nećete da ih negujete, oni će se nekako sasušiti i završiti u nekom ćorsku. Ljudi vam se dive zato što imate petoro dece. Da li ste to znali kada ste se oženili svojom suprugom, da ćete jednog dana imati toliko dece? I da li možda planirate još? Pa, kako da kažem, ja u stvari nisam nikada razmišljao o nekom konkretnom broju, zato što mislim da
to mi sve nekako, svaki odnos prema broju mi je nekako suviše matematički. Svako živo biće neka neponovljivost u kosmosu i tu zakon broja nema neko veliko važenje. Meni je samo bilo bitno jedno, a to je da ako mi se dogodi nekakav izbor za koji verujem da je životni, pravi, tačan, moj, samo jedno mi je bilo na umu, a to je da u tom prostoru donesem najviše moguće roda i ploda. Jer ako čovek to ne čini, onda on nekako izjalovljuje svoju namenu, svoj smisao. Mislim da šta god radili, da li se čovek odluči da bude monah ili da živi u braku, sasvim sve jedno, bitno je samo da tu gde jesmo, da taj prostor koji nam je dat bude prostor u kome ćemo najviše roditi. Evo sad smo imali prilike da sretnemo vašeg poznanika, prijatelja, on je... Da, on mi je drug iz osnovne škole. Sad, baš kad smo krenuli ka osnovne škole. A ovde je taksista u Kraljevu. Tako da, evo sad se približavamo. Ovde je bilo taj teren za fudbal. A njega mislim da ne možemo odavde da vidimo. Tu smo igrali fudbal na fizičkom, a ovde je škola. Da li ste bežali sa časom? Pa da. Jesam, naročito u osmom razredu, negde pred kraj. Onda je to bilo nekako onako jedno razmetanje sa tom završnicom. Pošto nekako znali smo da završavamo osnovnu školu i kao više nismo morali uopšte da idemo na časove. Posljednjih mjesec dana smo baš onako bežali iz škole, ali posle u stvari kad se čovjek vrati, shvati da mu je to bio najbezazleniji period života i problema. I šta savjetujete sada vašu decu? Beže sa časova ili ne? Pa ne, oni, mislim, nekako to sad nije, nisu oni nešto taj tip dece koji beže, ali mi smo nešto, tad je to bilo pitanje onako više nekog, tako, nekog dokazivanja neke slobode i dokazivanja neke zrelosti, kao to sad mi smo, mi činimo neki prestup, pa kao uživamo u tom prestupu zvanom bežanje s časa. Ali, moja deca nisu nešto imala te vrste sklonosti. A da li je neko od vaše dece nasledio vaše talente, ima ambicije prema vašem sportu? Pa na svu sreću nema za sad nijedno. A što tako? Što na svu sreću? Pa zato što znam svoj posao. Znam kako izgleda. Znam šta bi... E, ovo je ta osnovna škola. Ona je nekada bila žuta. Sad su je prefarbali u ovo svetlo-zeleno. Izgleda da je samo ograda ostala žuta. Ali... da. Ali... Ali je ostala... Da, ovde je ovo... Pa, skoro da je sve onako ostalo isto. Evo, nisam ušao davno u ovo dvorište, ali ne znam, nismo nikog pitali za dozvolu da snimamo, ali... Hoćemo da pitamo. Tu smo imali, sećam se, ovde je nekad bio drugačiji plato, pa su bile neke tačke, bio je istačkan ceo ovaj prostor i onda, to su u stvari bile tačke na kojima smo za vreme velikog odmora radili obaveznu fizkulturu. I ovde je stajala, sećam se, tu je neko od nastavnika fizičkog stajao, pokazivao vežbe i mi smo imali to kao obavezu da izađemo i da radimo te vežbe. Ovde smo imali užinu, tu smo se jurili, gurali, grudvali, sve šta smo stigli. Ovde je bio, to se sećam, tu je bio onaj produženi boravak i bila je menza. Bio produženi boravak i sećam se, to mi je bilo jedno od traumatičnih iskustava, pošto naravno morao sam da ostanem dok roditelji ne završe posao, pa onda bi došli da me pokupe iz škole i
taj višak od nekih dva sata, dva i po sata dok roditelji ne dođu po mene da me pokupe, mi je bio onako uvek pakleno dugačak. To mi se činilo da nema kraja. I onda sećam se, ovaj, bila jedna duhovita priča kad je mama sa tatom nešto pričala o tome, o mogućnosti da dobijemo dečiji dodatak. Kad sam čuo dečiji dodatak, ja sam rekao, u taj dečiji dodatak ne dolazi u obzir da idem, zato što mi je već dovoljno taj produženi boravak, jer meni dečiji dodatak bio vezan u glavi, da je to još neko dodatno vreme da će me negde zadržati, da ne mogu da se vratim kući. Tako da, eto, to je, uvek kad prođem ovde, setim se tog dečijeg dodatka, i tog iskustva. Ali inače, bilo lepo, lepo iskustvo to tada. Bilo je neko vreme onako bezazleno, tu sam otkrivao ono što posle postalo moja sudbina. Koga pamtite od profesora i da li mislite da su oni uticali na vaš životni poziv i na vas uopšte? Pa jeste, zapravo svi mi utičemo jedni na druge mnogo više nego što to možemo da izračunamo i mnogo više nego što to znamo. Svako to iskustvo u stvari daje neki smer našem putu, bilo da nas odvrati od nečega ili da nas nekako usmeri na nešto drugo. Tako da sve to što je ovde, nekako svi ti afiniteti koji se pojave iz tog iskustva, u stvari je nešto što nas kasnije određuje. Mislim, nekako, evo, već tada ja sam nekako, što mi je žao, sad mi je žao, ali već tada sam nekako osjećao da prirodne nauke nešto kao da nisu za mene, da je nešto drugo za moj put. Ja sam se njima vraćao kasnije kad sam shvatio šta su sve prirodne nauke i kakvo je bogatstvo u njima. Onda sam se naknadno vratio pa sam doučavao ono što nisam ovde tad kad sam imao prilike. Koga pamtite od profesora? Da li se sećate njihovih nekih ključnih učenja? Pamtim jako živo. Oni su bili vrlo živopisni. Onako, mi smo kod deca naravno uvek voleli da imitiramo svoje nastavnike. I oni su stvarno bili vrlo živopisni, gotovo da pamtim svakog od njih, jer je svaki bio na neki način specifičan. Bilo da smo se podsmevali ili da smo imali neku vrstu poštovanja ili neku vrstu straha od nekih profesora, ali su stvarno to neka iskustva koja dan danas pamtim. Uvijek se setim tako nekih situacija, nekih scena, gde u stvari se dogodi, opet definišu se neke naše sklonosti, prijemčivosti u načinu kako se odnosimo prema svojim učiteljima, profesorima, nastavnicima i tako. To je nešto što nas definiše posle i u drugim nekim životnim aspektima. Da li ste bili nestašni, osim bežanja sa časova? Pa jesam, da, jesam. Kao dete sam bio vrlo živahan i sva sreća, pa je otac bio dovoljno strog prema meni da je te neke moje porive umeo da obuzdava. Ali bio sam onako prilično, kako kažem, više živahno dete, više onako dete koje nekako stalno traži neka uzbuđenja, nešto, neki podsticaj da se nečemu posveti strasno. A inače sam, sećam se, u ovom periodu osnovne škole bio sam nekako isto, bio sam nekako pravdoljubiv i onda često sam znao tu da se potučem kad bi neko ko je jači napao neko ko je slabiji, tako onda bih se umešao pa tu onda delio ćuške i tako. Tako da, eto, mi se to u to vreme kažnjavalo kao danas? Pa ne, tad je to, ne, mislim, bilo je naravno, bilo je tad isto incidenata, bilo je tada isto nekog vršnjačkog nasilja, ali nekako čini mi se ne u takvoj meri, na takav način kao danas. Ali naravno uvek imate raznu decu, mislim, hiperaktivnu, ovakvu, onakvu, svako vreme donese neke nove psihološke profile. Ali sećam se, tada je nekako ta institucija ukora
ili razrednog starešine ili, ne daj Bože, direktora, to je prosto nekako imalo težinu. I to kad se pročita da je neko dobio ukor, to je prosto nekako imalo neki smisao. A danas mi se čini da to nije tako. Danas je to nekako se više polaže na tu ideju dečijih prava i treba, naravno, treba decu štititi i od odraslih pre svega, ali s druge strane treba imati rasuđivanje, jer tada je zaista bitno da se stekne neko zdravo iskustvo i odnos prema autoritetu. Zato što kasnije to može da ima ozbiljne posledice ako se ne naučimo da iskreno, istinski poštujemo autoritet i da opet s druge strane budemo i dovoljno živahni i svoji da ne pristajemo na autoritet. Da li smatrate da se danas mnogo manje poštuje profesori nego nekada? Pa ne znam, nemam toliko jasno iskustvo, ali čini mi se to uvek zavisi od autentičnosti nekako profesora. Da, ja sam uvek imao jako dobar odnos sa svojim studentima. Mislim, onako, čak i kada bi tu bivalo nekih problema, ti problemi su nekako bili iz ljubavi i iz, kako da kažem, iz neke autentičnosti odnosa prema drugome. Problem je, čini mi se, što nekako se zanemaruje se ta priroda određenih perioda odrastanja, kada je dete, ne znam, u osnovnoj školi, pa kad naiđu ti periodi puberteta. Mislim, tu se neke, prosto, neka iskustva podrazumevaju, neka nova vrsta potrebe za prestupom, za tako dokazom neke zrelosti i tako dalje. Kasnije opet u srednjoj školi, to je opet na drugi način neki intenzivan period odrastanja i čini mi se da tu se nekako propušta da deca steknu to zdravo iskustvo odnosa. Mislim da sve proizilazi iz toga, kada se prepoznaje neki neautentičan odnos, da onda zapravo nastaje ta potreba za prestupom. Kada dete oseti da to što taj svet koji ga okružuje nije tačan, nije istinit, nije autentičan, onda nekako ima želju da dokazuje nešto svoje, ali ako se nađemo u nekom ambijentu koji afirmiše u nama naše potencijale, u ambijentu koji nas priznaje kao ličnosti, kao neke posebnosti, onda prosto nema razloga da dođe do nekih, kako kažem, takvih vrsta prekoračenja neke dobre mere. E, ovo je moj rad. I ko je to? To je, da, jao Bože, sad sam ga tek vidio. I ko je to na fotografiji, odnosno na slici? To je izmišljena osoba, ali se sećam tačno ovog rada. Bože, Gospode, zašto nije potpisan? Da. To je bilo neki 6., 7. razred, sećam se, na likom. Neverovatno. Kako ste dobili inspiraciju? Pa, to je nešto je bilo, radili smo kao portret je bio i onda sam tako nešto napravio neku, sećam se da ono, pomislio sam nešto tako, neki portret devojke sa šeširom. Sad sam vidio tek, da. Eto. Mada, ostalo je tu još nekih radova. To mi je rekla nastavnica likovnog. Ali dobro, evo je. Dobro da je taj ovdje. Eto, uspeli smo da nađemo jedan rad. E da, ovo je prostorija moje baš osnovne škole. Tu sam, sedeo sam tamo u posljednjoj klupi. Tamo? Da. Tu sam sedeo i to je bilo od 1. do 4. razreda. A u vaše vreme su najbolji ili najgori đaci sedeli? Ne, ja sam nešto uvek voleo, to birali smo sami, ali ja sam nešto uvek voleo taj ćošak na kraju prostora. Nešto sam uvijek volao da imam pregled situacije.
I tako da sećam se, tu smo. Da li ste znali tada da ćete jednom se baviti režijom? Pa nisam uopšte mislio o tome i eto, ali dobro. Koliko se ova učionica promenila tada za danas? Pa ne mnogo, ne mnogo. Bio drugačiji ovaj zid ovde. Tu je, sećam se, bila neka kompozicija Vujaklina, njegov neki rad, pa je to on bio preslikan tu. Ali ovo ostalo je to, sećam se, evo ovog zvučnika, se sećam, on je ostao potpuno isti kao tada. Pre 30 i, ne, boga mi, lažem, 42 godine. On je potpuno isti, sećam se da smo preko tog zvučnika, tako kad bi nas nešto sve obaveštavali u školi, onda smo tu slušali, slušali bismo naređenja direktora. Tu smo slušali, sećam se, 80. godine kad je Tito umro, pa smo tu slušali razne tekstove na tu temu. Da. Da, i ovo je ostalo, ove neonke. Sećam se, ovde smo, ovo je bilo mesto kada sam bio prvi razred, to mi je utisak koji pamtim, i kad su nas doveli, to je bilo u stvari moje prvo iskustvo odvajanja od roditelja, onda su nas ovde poređali da se fotografišemo kao prva fotografija školska i sećam se da sam jedva smogao snage da ne plačem. To mi je od danas pamtim, taj osjećaj u grlu kad sam znao, kad sam shvatio da će me odvojiti sad od roditelja, sad moram da idem u neku školu. I sećam se čak i gde sam stajao, stajao sam baš ovde. Evo. Ovo se ništa nije promenilo od tada. Tu su nas slikali. Da, da, bilo je. Ne, mi smo prijem u pionire imali u kasarni, u Jarčujku. To je bilo tamo organizovano. Tako da tamo smo postajali pioniri. Imam jednu fotografiju sa ovom pionirskom maramom i kapom. Toga se sećam. A ovde smo povremeno izlazili pa se igrali kad je bio taj produženi boravak. Taj na koji nisam pristajao. Da. To je to. Eto. Ništa, ma ne, ovo samo ovako malo. Deo je sada ništa, bitno je da, to bit će prilike. Hvala puno, sve najbolje, prijatno. Evo, ovde su bila dežurstva. Tu smo dežurali. To su bili onako lepi dani. Voleli ste da dežurate? Da. Taj dan se onda ne ide u školu, nego smo dežurni ceo dan. Po dvoje je dežurno. Znači, ide se u školu, ali se ne ide na nastavu. Pa da, da, dođe se tu i kao dobiješ onako značajnu ulogu vratara koji proverava ulaske, izlaske, beleži ko je došao, ko nije. Tako da, eto. Hvala vam na ovoj mogućnosti da posle mnogo godina ponovo uđem u svoju osnovnu školu. I kakav vam je osjećaj? Pa čudan, imam utisak kao da nije mnogo vremena prošlo, a zapravo jeste. Mnogo toga se izdešavalo, a ko da je bilo juče, a i ko da je bilo pre nekoliko vekova. Tako to valjda ima veze sa tim našim čudnim osjećajem za vreme. Kada gledate Kraljevo sada i pre 30 godina, koliko se promenilo? Pa promenilo se dosta. Ja uvek kad prođem ovom glavnom ulicom, nekako imam utisak da svaki put se trudim da iznova prepoznam sopstveni grad. Jer se stalno nešto menja, stalno nešto se dograđuje, menjaju se vlasnici ovih lokala, ali neki kutci se nisu promenili.
poput recimo ovog dvorišta za fizičko. Ovo je nekada bila osnovna škola. Tu je moja sestra išla prva 4 razda, onda je posle napravljena ova. A sad je ovo Kraljevački muzej. To je isto jedno prelepo zdanje. I sjajne izložbe imaju. Ovde je arhiv, a ovde je nekada bio muzej. Hoćemo tamo ili... Da, možemo. Imate vi braću i sestre? Da, imam sestru starih. Vaš odnos sa roditeljima u odnosu sa sadašnjim vašim odnosom sa vašom decom, kako na to gledate? Da li ste slični vašem ocu? Pa, u stvari, da, to je zanimljivo zato što čovek dok je mali, dok je mlađi i u nekom periodu kasnije mladosti, pa i sve dok nekako sam ne postane roditelj, ubeđen je da ne liči na svoje roditelje, da nema toliko zajedničkog. To je onako najčešće iskustvo, ne mora da bude pravilo, ali čini mi se da je najčešće. Međutim, kako vreme prolazi i kako stižu neke godine, sve više osjećamo kako se neke osobine ponavljaju u nama, kako postaju sve izrazitije sličnosti između nas i onoga što od roditelja ili ko zna kog pretka nasledimo. Tako da, to je i moj negde slučaj da zapravo u svom nekom odnošenju prema deci ja sve više prepoznajem neke načine koje pamtim iz detinjstva i pamtim taj očev odnos prema sebi, prema meni. Ali ono što je važno, mislim da ni jedan odnos roditelja prema deci nije slučajan. Samo ga treba uvek, kao i na sve što smo živeli, doživeli, treba se često vraćati. Vraćati se u smislu analize, prepoznavati neke stvari i pitati se kako je to sad u nama zaživelo i šta mi sa tim prtljagom možemo da radimo. Kako da ga nekako učinimo funkcionalnim, kako da to što je bilo dobro ili nije bilo dobro, da nekako ili ispravimo ili modifikujemo ili preobrazimo ili da nađemo načina kako da to postane nešto dobro za našu decu. Tako da ja zaista onako imam tu nekako radost i sreću da sam sva ta iskustva svoja sa roditeljima, nekako ih uvek imam na vidiku. Kao nešto jako, kao jedan jako važan materijal mog sadašnjeg života. I kako vreme odmiče, sve više se sećam nekih momenata iz detinjstva kada su me oni vaspitavali ovako ili onako i prepoznajem šta je u stvari to značilo nešto pre 40 godina, neki trenutak se desi u kome ja vidim, u stvari sada prepoznam mehanizam iz koga su takve pouke i takva vrsta vaspitavanja proizašle. A tada ste verovatno mislili da oni nisu u pravu. Naravno, kao i svako dete uvek buntuje protiv autoriteta, protiv nečega što se mora i tako. Mada su oni bili, mislim, blagi i dobri ljudi. Majka je još uvek živa, otac nije. Oni su stvarno nekako se odnosili, sada vidim, besprekorno tačno. Kako čovek više upoznaje sebe, onda shvati da je to zapravo bio najtačniji način vaspitavanja, to tako, znajući sebe, sećajući se sebe iz tog perioda, imajući iskustvo svog roditeljstva prema svojoj deci, ja shvatam da je to bilo besprekorno tačno za moju prirodu, za to da se ja nekako dovedem u red, da se tačno osmislim, da odbacim ono što ne treba i da sačuvam nešto što je dobro. Kažem, to je zaista nešto onako jako je lekovit i isceljujući i dobar taj osjećaj kad pomislite da su vam, kad shvatite u stvari da su vam
dati najtačniji roditelji koje je trebalo da imate. Mislim da prosto shvatite zašto su vam oni bili roditelji. To je onako, mislim da je to jedno važno izmirenje koje čovek treba da napravi sa svojom prošlošću i sa iskustvom svojim u odnosu na roditelje. Šta smatrate ulogom vašeg života? Mislite na ulogu kao ulogu ili na ulog kao ulog? Znate vi na što sam ja mislila? Pošto, na ulogu u vašem životu. Onda je ono što čovjek ulaže da. U nešto. Ali i jedno i drugo, da, u stvari te dve stvari imaju veze jedna s drugom. A to je da je svaka uloga neki ulog. Ulogu neko odgonetanje i sebe i sveta. Tako da... najvažnija uloga, ja se trudim da mi sve uloge budu važne, da sve to gde treba da služim bude najodgovornije moguće, da u svemu čemu poslužim, da pred svaki svoj čin mogu da stanem mirno i da kažem da sam tu probao zaista da dam sve od sebe. Eto, to je ono što... To je način kako gledam na svoje uloge i uloge. A koja je najvažnija od svih? Pa najvažnije, mislim da je zaista najvažnije roditeljstvo. To je nešto što, da ste neposredno svakodnevno odgovorni za to u kakve će ličnosti izrasti vaša deca. I to je nešto što zaista mislim da je nezamenjivo, ali opet... ta uloga, iako najvažnija, ona uključuje u sebe sve one uloge koje mi imamo i u drugim planovima svog života. Profesionalno, ljudski, u odnosima s ljudima, sve to ulazi u sastav, u stvari, našeg iskustva i roditeljstva. I zapravo, svi ti planovi se međusobno prožimaju i utiču jedni na druge. To kakvi smo roditelji ima posledice i na to kakvi smo prema prijateljima, kakvi smo prema svim ostalim bližnjima i obrnuto. Dakle, svi odnosi koji su nam dati su nekako dati da se učimo svakog dana neprestano toj odgovornosti odnošenja prema drugom. To je uloga nacije. Da li su uspesi vaše dece važniji od vaših ličnih uspeha? Pa, uvek je pitanje šta je to objektivno uspeh. Jedna je stvar uspeh u nekom socijalnom smislu, u smislu nekog društvenog priznanja, a sasvim je druga stvar pitanje nekog unutrašnjeg uspeha u gradnji sebe i svog odnosa prema svetu. Ja mnogo više držim do ovih drugih uspeha. Mislim da svi darovi koji su nam dati treba da služe samo tome da kvalitet i dubina našeg odnošenja prema drugima i prema svetu bude što bolji. Da je to ono gde smo mi zapravo primarno odgovorni. A sve ovo drugo može da dođe i ne mora. Mislim, kako da kažem, mnogi genijalni pisci nisu dobili Nobelove nagrade, pa... to ne znači da su, a opet mnogi koji to ne zaslužuju su dobili. Tako da u socijalnom smislu ta neka vrsta društvenog priznanja uvek relativna i pitanje šta to svet priznaje za uspeh ili to se menja i ko je taj koji priznaje, to je uvek to pitanje legitimacije priznanja. Ali mislim da je to nešto što čovjek stekne iznutra kao neko svoje... čvrsto i stabilno uporište iz kojeg može da bude miran, spokojan, radostan, kreativan u svom odnošenju prema drugima, to je stvar koja ne može, to je nešto, to je jedino što ne može niko ti uzme. Apropo ovog našeg sada razgovora, kako pravdate lika Voju iz sad već serije Žigosani u reketu? Pa da, to je... kako da li pravdate vi vaše uloge uopšte? Da li se trudite da im nađete opravdanje? Pa, nije tu reč o samo o pravdanju. Ako bismo pravdali ono što nije za pravdanje, to bi značilo da, kako kažem, branimo nešto što je neodbranjivo. Ali, kada je reč o generalno dramskim likovima,
suština je u tome ono što je i Čehov govorio. Nije poenta u tome da ja sada napišem da je neko ubio, da je neko uradio to i to. Nego je poenta u tome da oslikam pod kojim okolnostima taj i taj čovek u tim i tim situacijama dođe do takvog i takvog čina. Dakle, kada govorimo o likovima koji su tako ambivalentni, koji su u moralnom smislu neodlučivi, ne može se dati neka monolitna slika o njima, to je zapravo pokušaj da se oslika ta drama čovekovog postojanja, svačija pojedinačna drama, jer svi mi stalno plivamo u tim rasponima između dobra i zla. Nažalost, smo tako obeleženi svojim postojanjem na zemlji. I onda stalno nekako, kako da kažem, stalno smo na tim talasima, u tim vrtlozima u kojima se naši moralni činovi određuju sa raznih mesta, određuju se tako da nekada nam se čini kao da ne pripadaju nama, da naše odluke u stvari nikada nisu čisto naše. Mi uvek nešto odlučimo i nešto prelomimo, ali gde se to odlučuje? Gde se odlučuje ako postoji mnoštvo stvari koje nas uslovljavaju, gde naši činovi nisu slobodni, jer smo uslovljeni okolnostima, nasleđem, situacijom, odnosima prema svetu i tako dalje. Dakle, suština je da se oslika ta složena mreža odnošenja koja uslovljava da čovek u ovom ili onom trenutku pod ovim ili onim okolnostima postupi ovako ili onako. I da vidimo tu genezu, a da se zapravo kroz tu sliku te geneze čovekovih postupanja prepoznamo i da vidimo kako izgledaju iznutra ti vrtlozi. To je slučaj i kod Voje. Voja je čas najnežniji otac na svetu, čas je najveći, najbezočniji zavodnik, čas je, ne znam, najveći prevarant, čas je najveći čovekoljubac. Dakle, to je prosto nešto što stalno u nekim prirodama se stalno lomi, menja u zavisnosti od trenutka situacije. Nekada je taj poziv savesti intenzivniji, nekada je on u drugom planu, ali u svakom slučaju to je nekako slika te oštrine naše stalne borbe za neki moralni čin, za ono što za čin pred kojim bi nam savest bila mirna. Šta smatrate svojim najvećim uspjehom, a šta vašim najvećim neuspjehom? Kada je reč o uspehu, ja se više trudim da ništa ne smatram najvećim ili najmanjim, nego nekako više bih želeo da se u nekom konačnom zbiru, nekom konačnom raščunu dogodi tako da me ne bude stid što sam postojao. To bih voleo da bude moj najveći uspeh. Dakle, kada reč o najvećem uspehu, ja ga premeštam nekako u budućnost. Voleo bih da se on dogodi jedan put. A svi ovi prethodni uspesi neka mi samo budu, kako da kažem, orijentir da ne lutam i da idem tamo kuda treba. A šta bi onda voljeli da ostvarite, a niste do sada? Pa i to je, ja se nekako nikad nisam upuštao u konstrukcije nekih velikih želja, nego sam se više trudio da osluškujem svaku situaciju i da iz nje nekako vidim koji je to način u kome najbolje, najtačnije, najodgovornije mogu da projavim i da poslužim datom trenutku. Zato što duboko verujem da nekako kad čovek pravi neke velike planove za budućnost, to nekim prirodama pristaje i kod nekih ljudi je to dobro. Ali moja priroda je drugačija, ja nekako više volim da idem od tačke do tačke onako kako me život proziva, onako kako sam pozvan da odgovorim na dati trenutak.
jer duboko verujem da samo tako u stvari mi dolazimo i postepeno stičemo snagu da jednoga dana, kada prođemo sve te tačke, da jednoga dana bezbedno ponesemo i neke veće težine, neke veće odgovornosti, neke ozbiljnije službe. Jer nekako ako stalno mislimo o tom nečem velikom što bismo u budućnosti voljeli da uradimo, mi zanemarimo taj put koji se prethodno mora proći. I nekako bismo odmah smo u raskoraku sa tom strpljivošću, unutrašnjom strpljivošću kojim se ta neka buduća dela stiču. Tako da zato više volim, imam poverenje u to da odvešće me put gde treba, ali hajde da ja sad i ovde budem to najbolje na što sam pozvan. Dobro, a šta smatrate svojim neuspehom? Pa neuspehom bih isto smatrao jednoga dana. Smatrao bih neuspehom ako bih se postideo što sam postojao. A kada je reč o dosadašnjim i uspesima i neuspesima, oni su svi nekako, čini mi se, bili dobri. Dobri prema meni. I kada mi se dalo da ne uspem, ja sam kasnije shvatio da je to bilo u stvari spasonosno za mene, da nije bilo dobro da uspem u tome što sam u tom trenutku želeo. I to me u stvari nekako i naučilo da budem strpljiv prema svojim željama i očekivanjima. Zato što kako god da sam sanjao o svojoj budućnosti, uvek se nekako i kroz uspehe i kroz neuspehe taj put me nekako držao u svom koritu i vodio negde gde treba, gde je bolje u stvari za mene, gde vodio me na neko mesto gde je u stvari bilo više smisla za ono što nisam ni znao da mogu tako da želim. Profesor ste, šta kažu vaši studenti? Kakav ste čovjek? Da li kažu da im profesor dobar ili kako oni vole danas da kažu, jao, smara? Pa ne, ja sam uvek sa studentima, to mi u stvari možda i najlepše profesionalno iskustvo, taj rad u pedagogiji, zato što to je jedan prostor u kome sam stvarno mogao da se razmašem bez ostatka i da stvarno onako uspostavimo nekako zajedničkim snagama, da uspostavimo svim svojim snagama i potencijalima neku zajedničku scenu istraživanja, kopanja, traženja, maštanja, igre, bavljenja najozbiljnijeg i analiza i neke kreativnosti. Dakle, mogli smo nekako da stvaramo taj prostor u kome smo prepoznavali da ima mnogo smisla za nas. I to mi je stvarno zaista onako neuporedivo i najdublje iskustvo, mnogo intenzivnije i jače od svega drugog što sam imao vezano za samo glumu ili samo pozorište ili samo film ili šta već. Dakle, to mi je stvarno onako, jer ta neka stalna neposrednost, to stalno produbljivanje, stalno idenje dalje, dublje, to razgladnjivanje neprestano u tome da što više toga rastumačimo, što više nekih prostora otvorimo, to je nešto što mi je onako, tu sam nekako najviše bio svoj u profesionalnom smislu. Da li postoje uloge koje ste odbili i koje nikada ne bi prihvatili? Pa da, ima mnogo. Mislim, neke sam odbio zato što prosto nisam, mislio sam da ne znam kako bih igrao. Neke sam odbio zato što mi se činilo da nemam šta mnogo u njima da kažem. Neke sam odbio zato što nisam mogao da stignem naprosto, a žao mi je što neke nisam igrao. Tako da bilo je, i naravno da ima uloga koje ne bih nikad prihvatio,
ali to se uvek tiče pitanja smisla samog teksta. Mislim, ako tekst po sebi nije dobro sklopljen, nema razloga da se radi, onda, mislim, to je ono što nikad ne bih radio. Pitanje je samo, kažem, toga koliko neki tekst je duboko zakopao i koliko u stvari ima razloga da učestvujem u nekoj priči. Kad god sam se držao tog kriterijuma, uvek se ispostavilo da je bilo jako dobro. Koliko često igrate sa svojim studentima i ko vam je miljenik? Ili, bolje rečeno, da li imate miljenika? Pa, igrao sam sa svojim studentima ne toliko često, ali bilo je tu stvarno, ja izveo sam 5 generacija studenata i stvarno je tu bilo neverovatnih talenata. Neki, nažalost, nisu dobili pravu priliku, što mi je jako žao. Bilo je raznih, zaista, onako, ja se trudio da i u svom izboru na prijemnom ispitu već izaberem što raznovrsnije ljude, da nekako već u samom izboru na prijemnom vidim tu neku raznovrsnost i potencijal nekog međusobnog odnošenja, međusobne saradnje, kako bi ko sa kim funkcionisao i tako dalje. I držao sam se tog principa raznovrsnosti. Mislim da je to uvek dobro. Nije dobro imati neke tipove svojih, onako, ukalupljivati ljude u neku svoju predstavu o tome šta je umetno, šta je gluma i tako dalje. I bilo je stvarno, na svakoj generaciji je bilo onako dosta njih. Neki su napravili, ne znam, eto, Hana Selimović je bila i moja asistentkinja na fakultetu i ona je zaista napravila neke sjajne uloge. Bojan Perić je bio moj student, Igor Benčina, onda bilo je dosta njih, zaista. A ko su Milica Gojković. Za koje smatrate da nisu dobili priliku, a da su fantastični? Pa, bilo je, recimo, mislim, dosta njih, zaista, recimo, ne znam, Sofija Jeremić iz druge generacije, ona je bila potpuno neverovatno jedno čudo. Ona nekako se nije posrećilo da dobije neku pravu priliku. Bilo je tu još neki koji su nastavili da rade, ali nekako, čini mi se, ne toliko koliko imaju zapravo potencijala. Srđan Radivojević, recimo, on radi u Vršcu, u pozorištu, ali, mislim, beskreno onako zanimljivo i lice i kao čovek i kao ličnost je onako sjajan. Ma mnogo, mislim, sad bih morao da se prisećam baš dosta njih, ali eto, kažem, drago mi je kad vidim da su negde napravili tako nešto značajnije. Evo sad baš Milica Gojković je, primili su je u stalni angažman u Jugoslovensko-dramsko i ona isto jedno potpuno glumačko i ljudsko čudo. Mislim, to je stvarno bilo milina raditi. I ima tu, eto, Jovan Jelisavčić, recimo, on je sa njom bio na klasi, ali uradio je mnogo značajnih stvari, ali nekako nije Neven Bujić, Maja Šuša, mnogi. Ali nadam se da nekako, ja zaista verujem da dođe vreme kad neke okolnosti sazru i onda se nekako samo od sebe nešto desi. Savet mladim ljudima? Ja nisam dobar kao savetodavac, pošto ne mislim da su saveti neka dobra stvar, pošto nijedan savet nije opšte primenjiv. Ja volim savet da dam u odnosu jedan na jedan, u smislu kada nekako, kada sa nekim zajedno se izgara na nekom problemu, onda se savet nekako sam od sebe rodi. I samo tad imam osjećaj da sam dao neki pravi savet. Ali ovako neke opšte savete, to, kako da kažem, to je sve vrlo nezahvalno davati. Prosto nije svaka priroda prijemčiva za
opšte, nije ni jedna zapravo priroda prijemčiva za neke opšte. Svako mora nekako da prođe istovremeno i svojim putem, kroz svoje iskustvo, a s druge strane uvek ima, naravno, stvari koje moraju biti, što bi rekao Kant, kategorički imperativi. Dakle, nešto što ne zavisi od naših relativnosti, ali to je opet nešto što, za što čovjek mora sam slobodom da se izbori, da sebi nametne pravilo i obrazac kome će biti odgovoran i kome će služiti. Šta možete za sebe da kažete? Da li možete da kažete da ste srećni i da ste zadovoljni svojim celokupnim životom? Pa ja se to takođe trudim da budem, mogu da kažem da jesam, ali to je takođe jedan neprestani rad. I zavisi od toga opet kako će se čovek i da li će se neprestano graditi. Jer duboko verujem da se može biti srećan samo ako svakoga dana nešto iznutra učinimo sa sobom. Ako, kao što su Latini govorili, nulla dies sine linea, nijedan dan bez crte, dakle nijedan dan bez nekog napretka, bez neke crte koja će doprineti nekoj opštoj slici, koja će sliku učiniti bogatijom. Ako to ne činimo, onda će nam sreća izostajati. A drugo, jako je važno da čovjek nekako stalno uči da bude srećan, jer mi često nismo srećni zato što ne prepoznajemo razloge zbog kojih bismo morali da budemo srećni. A mi ih nekako ne vidimo. Oslepi u nama to čulo za sreću usled nekih sila koja nas dohvate pod svoje pa nam ne daju da vidimo život vedrijim i lepšim. A zapravo uvek ima mnogo razloga i treba stalno tragati za tim izvorima sreće i radosti. Mislim da bez toga nam život nije život, ali je to opet neki rad. Nije sreća nešto što nas tako zadesi kao neki grom iz vedra neba. Hvala vam što ste bili divan domaćin. Hvala takođe na razgovoru.